Ukupan broj zaposlenih u januaru 2013. godine procenjuje se na 1.716.499, što je za 0,4% manje nego u prethodnom mesecu i za 1,3% manje nego u januaru 2012. godine, navedeno je u novom broju časopisa Konjunkturni trendovi, koji izdaje Privredna komora Srbije. Nezaposlenih je u januaru 2013. godine ukupno bilo 778.739, što je za čak 2,3% više nego u prethodnom mesecu i za 1,9% više nego u odgovarajućem mesecu prethodne godine. Dugoročna nezaposlenost je samo tokom jednog meseca, januara, povećana za 1,7%, dok je za poslednjih godinu dana u poređenju sa januarom 2012. godine povećana za visokih 4,8%, što je siguran pokazatelj nedovoljne investicione aktivnosti u zemlji.